Ćao, ćao! Evo, nalazimo se na tržnom centru Galerija, na verovatno najlepšem terenu u Beogradu. Naš današnji gost je proslavljeni košarkaš koji je nastupao za veliki broj klubova i osvojio skoro sve što može da se osvoji, a uskoro ćete saznati o kome se radi. Naš današnji gost je proslavljeni košarkaš Vladimir Micov. Bravo. Zdravo, Vlado, dobrodošao. Hvala, bojte nas. Evo, kako si, prvo pitanje? Dobro, super. Uživam polako u penziji, još ne vidim tu iskrenu razliku. Jer, kao i svake prošle sezone i prethodne sezona, sam slobodan u ovom periodu. Iskreno sad, u augustu sam obično kretao sa treninzima, sad ne treniram. Još se pronalazim u slobodnim danima, tako da za sad stvarno uživam. Super, kako se osjećaš ovako u ambijentu ovog dunk shopa u kome se danas nalazimo? Pa super, iskreno, s obzirom sam igrao, što kaže, po cijeloj Evropi i obilazio te sportske radnje u potrazi, naravno, prvenstveno za patikama. Mislim da stvarno Beogradu, kao jednoj, eto, i košarkaškoj zemlji, i metropoli, i gradu, da nedostaje ovakva vrsta radnje, da ima veliki izbor patika, naravno, što i za mlađe, ali i za nas, pogotovo što imamo, kažeš, nesrazmjerna stopala i kojima je potrebno veliki broj. Tako da mislim stvarno da radnja super i eto, sa srećom da radite. Pitanje za sve moje goste, pa evo i za tebe. Neko prvo sećanje, ne mora nužno da bude prvo, nego nešto što je tebi ostalo onako upečatljivo, može recimo iz košarkaških dana ili pre košarkaških dana, neka patika koja ti je baš onako upečatljivo ostala negde u rezanju. Pa eto, krenuo da treniram sa 10 godina u mojoj osnovnoj školi, tim se zove KK Šampion. Naravno, nisam iskreno ni bio spreman za trening, u pravom smislu da ja baš idem ciljeno, idem kupujem patiku za košarku, spreman sam za trening, jednostavno to je bio neki školski ranac i tako dalje. A što tiče patika, sveći se u tom trenutku sam nosio manji broj. I ona mi je dala neke plitke kapa patike, sećam, bele, čak i onako blago roze bio natpis kapa, tako da nisu obe bile ženske. U njima dok nisam kupio neke svoje patike, ali prva prava košarkaška patika mi je bila Fila, sećam se, neka polu duboka da sam kupio u Žarkovu, bila neka dobra radnja u tamo crna polu duboka Fila patika. To je bila prava, da kažem, prva košarkaška i brendirana patika. Do tad sam se ono luta tražio, snalazio leti. Super priča, ništa. Ja bih sad da malo prođemo kroz radnju, da vidimo šta će tebi da zapadne za oko i za ruku, da vidimo šta bi bio neki tvoj današnji izbor i da vidimo na kraju koje patike nosiš kući. Može, može. Ajde, idemo. Malo pre smo se u najavi dotakli toga da si u penziji, da si završio sa igračkim danima, ali sad mene zanima onaj deo dok si igrao. Evo nas ispred zida sa performans modelima, pa me zanima šta je bio tvoj izbor? Ajde, da se ne vraćamo puno, ili šta si nosio poslednje sezone u budućnosti? Odnosno, koja patika ti je bila za teren? Pa dobro, generalno i tokom cele karijere u svi mi gledamo, naravno, ok, da je udobno, ali gledamo generalno da uparimo sa bojem dresa. To zavisi dosta. Sad, zadnji par sezona, recimo, baš mi odgovaro ovaj Antetokounmpo, ovaj Freak. Aha, Freak, Zoom, Trojka. Ja sam imao one lude boje, su izašle kao one karte Uno. Crvena, zelena i plava. Ja sam, eto, pošto sam završio u budućnosti, nosio one drečavo plave, da se slagale sa dresom koliko toliko. Ali, generalno, mnogo udobna patika i zadnji par sezona sam stvarno gledao njih, jer generalno, mislim da je većina igrača, ako stvarno nekome prija neka patika, neki model da je udobna, generalno forsiramo da što duže taj model uopšte i postoji, da ga kupujem i da ga nosim. Ja stvarno imam iskustva, eto, baš dok sam bio u Rusiji davno, recimo Viktor Hrijapa, sećam se, odgovaramo je jedan model, znači čovek, to je izašao 5-6 godina, tog modela nema, ali on je nekim čudom to poručio ranije, pa i pošto je u klubu bio najek sponsor, on je molio njih poručiti mi što više, znači patike i samo je te patike. Možda je bio neki magazin u kući kao sa 20 kutija. Ali bukvalno, tako da generalno znam da većina igrača stvarno gleda što išto model. Sad naravno, svaki sledeći model kako izađe neki moderniji, opet je to na pitanje da li jeste, ok, estetika je malo drugačija, to ovdje Nike sa obrnute strane, pa i ja kad su izašle sam bio ono u šta je ovo, malo da vizualno ne izgleda tako dobro, ali najvažnije je naravno da je udobna i eto, i da se ne kliza, to je nešto što je bar meni bitno.
Naprimjer, tvog kolegu Ratka Vardu sam zaboravio da pitam to pitanje, a mene lično jako puno zanima. Koliko traje jedan par? Kad su u pitanju, znači, govorim o igranju, treniranju, koliko potraje jedan par, evo, profesionalnog košarkaša? Mislim da to opet individualno. Ja sam bar iskreno kroz karijeru bio ko malo dete isto lud za patika. Mislim da kao i većina, iskreno. Kao što su žene možda lude za nekim torbicama, tašnicama, sandalicama, ja mislim da su svi mi muškarci ludi za tim nekim patikama. Ja sam isto, i dan danas imam puno modela kući Jordanka, neki retro 12-13 i duboki, nisam ih u životu obukao, stoje. Ali patika generalno može traje po meni, pa možda mjesec dana, mjesec i pa, ali generalno mislim da je to isto do nas. Ja već znam da imam tamo negde nove patike koje već čekam da obučem, pogotovo ako sam poručio neke specijalne. Onda kao, okej, ove nisu zabacene, ali već imam nove, ajde, kao one znači, su gotove, pa tako je. U jednoj rečenici nisi im vadio dušu. Tako je. Tako okay. Da, ali ja mislim plus minus za otprilike mjesec dana. Mogu da potrebu možda malo više. Ali opet kažem, zavisi od broja utakmica, treninga, koliko se generalno troše. Jasno. Dobro, ja bih sad voleo eto, da mi kažeš od svih ovdje dostupnih modela koji bi model bio neki tvoj prvi izbor? Pa recimo ovako, Adidas, imam loše iskustvo u smislu nisam igrao nikad. Mislim, nije loše iskustvo, nego nisam nikad igrao. Da, nemaš iskustvo. Gdje god sam igrao, nekako sam samo forsirao Nike, poslije sam igrao za klubo gdje je Nike bio sponsor. Jednostavno molili smo da nosimo. Converse je u zadnje vrijeme tek izašao kao da kažem neka performance patika, tako da. Mislim da to tek treba da nađe neku svoju klijentelu. Ok, ja sam već pohvalio Freak u smislu da sam završio i nosio. Generalno, kroz karijeru nikad nisam igrao u dubokim patikama, jer stvarno nikad nisam imao problema sa zglobovima, nikad nisam izvrtao zglobove, nikad se nisam bandažirao. I uvijek sam gledao da igram u plitkim patikama, jednostavno mi Više ti je odgovaralo, pretpostavljam, zbog težine same, zbog mobilnosti. Ovo su Kevin Durant stare, u njima sam igrao, samo sam imao bele boje. Sad generalno ovo je sve nešto novije, ovaj zimom to znam jer recimo nikad nisam probao. Da, to je relativno tako, novije, ali opet ja gledam da se uklopi možda neku boju dresa, aha, da bude eto, neka jednostavna boja, da ne budu prešarene sa puno kombinacija kao jasno, ovo. Jasno. Tako da, ali evo meni recimo ove lepo izgledaju, veoma su interesantne, neke Jordan nove. Zajedno. Meni oni trenutno deluju. Reci mi, hoćemo se onda držati provjerenog recepta? Pa iskreno, to je to. Kad stara škola, kad se drža, igrao sam već zadnjih sigurno 4-5 godina u njima, kako ono od prvog modela pa do ovog posljednjeg, i stvarno su najudobnije. Dobro. A opet dobro. Su plitke, kažem. Tako da. Bile izlazile u dosta ti neke drugi boje koje se opet mogu da upariš sa dresom. Ja sam s njima ok, vidim prezadno. Da svi putevi vode ka Zoom Freak 3. Yes, ajde, neka to onda bude prvi izbor, je li tako? Tako je. Dobro. A mi idemo dalje onda da vidimo šta još ima u ponudi i da vidimo šta će biti tvoj sljedeći izbor. Znači. Igrao si u Grčkoj, Italiji, Turskoj, Rusiji, Crnoj Gori. Reci mi, od svih tih nabrojenih zemalja i gradova u kojima si igrao, koja radnja je negde tebi ostavila najjači utisak? Odnosno, gdje si voleo da ideš u kupovinu patika i zašto? Kajem, generalno u početku, pošto eto sam dosta u nekim godinama, u početku moje karijere nije bilo toliko tih specijalizovanih košarkaških radnji poput ove. Znači, bilo je normalne sportske radnje. Do duše, zaista zemlje u zemlje, pogotovo kod nas, je stvarno bio teško naći te velike brojeve. Ja sam ozbiljno nosim 47,5, ja sam i mogao da nađem. Možda ne baš ono na keca uđem u prodanicu, jer ima taj broj, ima, ali generalno tek u zadnje vrijeme su se pojavile te posebne radnje sa košarkaškom. Specijalizovane, da. Tako da, generalno u Italiji, eto, pošto sam tamo bio 4 godine, u Milanu bile poput ove radnje Ernest se zove, specijalizovana radnja, ali s obzirom da je to Evropska unija, sam stvarno mnogo poručivao patika iz onog sajta StockX iz Amerike, ali to je Evropska unija, to stvarno brzo stigne, bukvalno za 7 do 10 dana. Puno sam pravio Nike ID u Milanu, isto tako da sam ono, generalno gledao opet što sam rekao, gledam sa dresom da uparim neke boje, šarene, isto tako i za šetnju. Ponešto ispišem na njima, zavisi od opcije naravno, ali generalno što se tiče Milana. Eto, u Istanbulu su imali nekog momka koji je prodavao patike, bukvalno dođe u halu, skupi se nas, ne znam ja, 5-6 igrača koji tako upao, donese pun gepek ovoga patika, mi jednostavno otvorim i zaberemo šta hoćemo i to je to. Tako je funkcionalno, recimo tamo u Istanbulu nije bila ovakva radnja, pogotovo
nije bilo veliki brojeva, ali generalno tako je funkcionisalo. U Moskvi kad sam bio, recimo, Nike je bio sponsor, tako da šta god ti tražiš, oni ti daju. Pogotovo u početku sezona te dočeka dosta patika, kako sezona odmiče, ti poručuješ kad ti zafali, to je to. Ali kažem opet, neko sveže sećanje što tiče Milana, tu sam zapravo upoznao tu vrstu radnje, stvarno specijalizovana košarkaška radnja Ernest. Čak eto i koliko je Milano važan za to neko tržište, prva, ako se dobro ne varam, pre dve godine se otvorila prva NBA prodavnica baš u Milanu. Eto, nisam znao taj podatak. Pomenuo si Nike ID, pa me zanima sada, igrao si se tamo sa bojama i sa natpisima. Je li ima neka, anegdota vezana za to nešto, što ti je ostalo upečatljivo? Pa dobro, ali fenomenalna opcija, stvarno. Opcija i stvarno nije to da kažem skupo na patiku, da ne misle i ljudi, ne znam koliko, to je bukvalno oko 20-30 eura razlike na patiku. Doduše, malo se duže čeka, mislim oko 3 nedelje. Ali iskreno vredi. Ja sam tu pravio i plitke patike, ovako za šetnju, casual varijantu. Pravio sam i te duboke, naravno, opet kažem, ponavljam za dres, ali to uvek neki znak, ima tu i pertle, ima i džon, ima varijacije. Onda vam daju opciju gde možete možda neki broj da ubacite, ime, prezime, tako da stvarno onako. I kad god sećam se, pošto sam stvarno bio zaluđenik, pored Amerikanaca, pošto Amerikanci stvarno onako specijalna grupa ljudi što tiče patika, pogotovo neki Jordanki, retro modela, kad god ono otvorimo, to su neke posebne patike, ono se isto oduševljavali kao čoveče gde nalaziš ove patike. Tako da stvarno sam se trudio. Moje logično sledeće pitanje je ko ti je od saigrača, nebitan je klub, odnosno generalno kroz karijeru, ko od saigrača ti je ostao onako kao neko ko je uvek imao dobre patike, koje se uvek dobro isforavao, jednostavno ko ti je bio ono... Ne mogu da kažem uzor, nego prosto ko... Ne, što ću uzor, ali bukvalno svežno sećam kao Malcolm Delaney i Kevin Pantel. Malcolm Delaney luza patikam, to nije normalno. To tu informacija... To je stvarno, što tiče košarka, što stanje, znači to je od plitki, duboki, što da kažem, čizme. To su bili neki modeli Jordanki, bukvalno samo što ti ne do pola lista ti je ono kao banda, znači... Tako da stvarno je sve svašta menjao, šarao je, što meni nevjerojatno jednostavno, kažem, ja recimo nikad nisam bandažirao, uvek sam igrao u plitkim patikama, meni plitko odgovaraju, ok, sad možemo da menjamo modele, boje i tako dalje, ali ne mogu sad da prelazim sa plitki na duboki i tako dalje. On je sve to šarao, mešao, boje, nebitno, da su kožne, platnene, rupičaste, vazdušne, bez vazdušnog, da li onaj stiker, lepljenje, tako da on mi je ostao svežmo, to je bukvalno na 3 dana. Meni, onda sam izrazli kao odigra loš utakmicu koja vidi ga ove patike nisu dobro. Nisu mu dobre patike bile, Tako da, lomio svežem sećanje, isto ovaj Panter što je sad u Partizanu isto dosta menio, ali baš onako upečatljivo, Malcolm Delaney. Dobro, super. Ništa, ja bi se sad bacio da vidimo šta bi bio neki tvoj drugi izbor, pa idemo dalje da vidimo šta još ima na policama. Pored košarkaških patika koje si nosio zbog posla kojim si se bavio, reci mi što se tiče lifestyle momenta, odnosno patike koje voliš da nosiš privatno, šta je neki tvoj izbor? Vidim danas imaš Air Max 90 na nogama, šta još voliš da nosiš privatno kad si šetnja, odlazak do kafića, kupovinu i sl. Van terenu. Van terenu. Pa dobro, imam ja neku anegdoticu kad sam bio mlađi, kad sam tek počinio, tad su generalno bile iste patike i za šetnju i za košarku i to. Bile duboke, jednostavno roditelji u tom trenutku nisu imali nešto pretjerano para da mi sad odvajamo, ovo je za školu, za fudbal, ovo je za košarku. Nosila se ista patika i jednostavno u tom trenutku ja sam onako vidio, moji drugari nose plitke, meni su već počeo da smetaju duboke patike svaki dan ili sam se možda zasitio iste jedne patike bukvalno po ceo dan i trening i škola i napolje dvorište, ali posle naravno kad se to sve promenilo sam krenuo naravno da razdvajam. Sad što tiče, ok, sad generalno volim te neke maksare, do duše opet se vraća na to da nije da mogu da imam veliki izbor u smislu koja god patika mi sviđa, ja se uhvatim ok, imam i moj broj. Jasno, zbog broja, da, zbog veličine. Ali generalno, eto, ovo što mogu sad da vidim na zidu, petica bi bila možda moj favorit, tako je. Imam kući isto, do duše, u drugim bojama. Ove, recimo, imam kad su izašle, baš sam se oduševio, su bile neke platnene bele. 11-icu isto imam kući, imam baš i ovako crnu kombinaciju, ali imam razno razni ti isto kući i duboke i plitke, kažem je opet, čuvam te patike, većina nije ni jednom obučena još. Ove su meni veoma zanimljive i ja ih gledam dugi niz godina.
ali jednostavno kad vam tu spominje mesto preduboki kao neka čizma, nešto i to opet, to jest više za neku casual varijantu, ali ja se opet vraćam, to nije neki moj stil da obučem te neku široku i te džodanke. Recimo, catchove stvarno nikad nisam voleo, ima stvarno lepih modela, ovako bar na oko estetski, ali se nikad nisam jednostavno kupovao, jednostavno to mi se ne sviđa. Ali eto, od svih ovih nekih na zidu, peticu bi u ovom trenutku izabrao kao neki favorit. Dobro, znači onda će to biti i tvoj izbor, je li tako? Tako je. Drugi izbor. Dobro, slažem se, ovo je novi colorway. Ajde, ništa, mi ćemo onda da odemo da vidimo šta će biti tvoje sledeće patika. Maži. Osvojio si veliki broj timskih titula, osvojio si individualno neka priznanja. Reci mi, da li postoji žal za nečim što nisi ispunio za vreme igračke karijere ili nešto, recimo, bi istakao što ti je baš značajno od onoga što jesi osvojio? Hvala, prvo. Pa jeste, gde god sam igrao, svašta nešto mi osvali, što kup, državno prvenstvo, par put sam bio MVP najbolji igrač i učešće na All-Staru i u drugim zemljama i osvajanje ti nekih međunarodnih takmičenja. Jedini žal je stvarno Euroliga. Igrao sam 3 Final Four-a, 2 sa CSKA i 1 sa Milanom. Nažalost, nijedno nisam uspeo, što najgore ni finale da odigram. S CSKA smo nekim čudom ubedljivo izgubili oba polufinala. Sa Milanom, bukvalno pred kraj karijere, smo izgubili sa šute u posljednje sekunde, nam je Corey Higgins dao. Tako da, ona, da kažem, nekad ta slika zadnji Final Four, neosvajanje Euroligi, još gubiš u zadnjoj sekundi, stvarno onako malo ostavlja veliki onako trag na karijeru, kao, nemoj kažem, neuspeh opet, jer stvarno ne znam koliko tako je, ne znam koliko igrača kroz karijeru uopšte ima šanse i prilike da igra Final Four, da bude učesnik, a Kamli se bori za finale, tako da eto, jedini žali ne igranje tog finala i eventualna šansa za osvajanje iste. Reci mi NBA? E, slušaj ovako, za NBA nikad mene nije privlačila Amerika NBA. Ja sećam, pokojna baba iz Šporeta imala moj intervju sliku, znači Šporet, slika, tempo, zalepljen. Sa 16 godina kad sam igrao, potpisam prvi posljednji ugovor za Beopetrol. Igrao sam i za prvi tim, tada je Beopetrol igrao B ligu, s tim što tadašnja B liga je mnogo, mnogo jača nego je današnja, nažalost, KLS, ova prva srpska liga. I pošto mi je stvarno igrao dobro, bio sam, jel te, mlad. I tu su neke novine, eto, malo krenulo za neki intervju, neka pričica, vamo, tamo se guraju ti neki talenti. I oni mi naravno pitaju kao, ok, kao NBA želje. Ja rekao, ne, kao, ne, mali, nisi razumio pitanje, kao, ono, Amerika, NBA, Dream, tako dalje. Ja rekao, ne, dobro sam razumio, rekao, mene stvarno Amerika ne interesuje. Tako da već sa 6 godina ja sam nekako, da kažem, odredio te neki pravci, mislio, ok, Amerika, ne, nikako. I jednostavno sam, eto, vidio sam, daleko bilo, sa 6 godina nemaš ti pojme ni da će uspeti i tako dalje, ali eto, neka priča da sam već u tom trenutku ja rekao ne Americi. Stvarno nije to ono da sam atlet ili ne, ok, kad smo mlađi, već neko fizički malo izraste brže, ali tu sam neka zakucavanja, atletini potezi, meni to nikad nije privlačilo jednostavno, tako da možda i zbog toga ja jednostavno nisam imao želju da idem u NBA. Jesu bile neke konkretne ponude, je li bilo nekih što se tiče NBA-a ili to prosto nije bilo? Ne, nikad, pa baš zato što sam ja to u startu sasekao. Verovatno, da, nije ti bilo, da. Tako je, nisam nikad ni forsirao, niti sam želeo da idem generalno u Ameriku. Doduše, eto, jednom sam bio baš sa CSKA, da smo igrali protiv San Antonio i Minnesota. I to Minnesota smo dobili, San Antonio smo izgubili posle produžetka, tako da eto, to mi je nešto wow za karijeru. Ali opet, ne mu kažem, bio si deo toga, ali si otišao, video i tako dalje, što stvarno treba, ako ima šansi svaki igrač da ode da vidi. Ali opet, svi mi govorimo da je to neki drugi vid košarke u odnosu na evropsku, što i dalje i ja isto tvrdim. Ali jednostavno nikad nisam imao želju da odim i da igram. Imaš dobar skor što se tiče NBA timova. Tako je. Dobro. Evo nas se opet kod dela sa košarkaškim patikama, malo je drugačija priča, ovo su neki plitki modeli koji mogu da se nose i van terena, pa me zanima, evo vidim ovde, Kevin Durant, Paul George, Kyrie, jel ti se nešto od ovoga dopada i šta bi možda bio tvoj izbor za danas? Dobro, ovo sve neke relativno novije patike, prvo sviđa mi što sve plitke.
To sam znao, zato sam ti doveo ovdje. E sad, s obzirom da skoro pa nikad nisam nosio Kedi, rekao sam ono ranije sam nosio jedan model, aha, ali nešto nisam bio oduševljen, nešto mi se mnogo klizalo. Ove nisam nikad nosio, ali iskreno s obzirom i ovako privatno van terena imam ove React. Aha, John 55-icu i to, i to mi djeluje da je sasvim ok, jer ovako za privatnu šetnju stvarno udobne. Iskreno, eto, od ova tri para ove bi najviše izabrao. Paul sad, George. S obzirom, tako je, Paul George. S obzirom da su i crne, meni ta boja u zadnjih par godina počela mnogo sviđa, jer Euroliga je dozvolila da imate tri garniture dresova. Aha. Za takmičenje i onda, eto, kako sam bio u Milanu, uvek nam je treća garnitura bila crna. Crna, aha. I onda se, eto, desila neka priča da kad god smo nosili crne, mi smo pobeđivali. I onda jednostavno smo uklopili, a pošto nam je, jel ti, gazda kluba Giorgio Armani, koji je inače modni kreator, on to stvarno zna nekako da istrta, da napravi. I onda smo kombinovali crne čarape i crne patike i onda stvarno, onako, kad vidiš sebe nekako, meni je bar to bilo zanimljivo. Stvarno nikad nisam ni nosio crne patike, pogotovo crne čarape, za mene je bila bela čarapa. I što jednostavnije patike, u smislu, ok, bela, generalno idu uz bilo koju boju dresa. Da, mogu da. Ali generalno ja sam gledao da što to bude jednostavnije, bar u početku, kako je posle stvarno, u zadnje vreme ima raznorazni ti nekih ljudi, boja, kombinacija i tako dalje. Ali takav je jednostavno, tako jednostavno tržište, ali eto, i stvarno, zadnjih par godina meni je crna boja stvarno zapala za oko i počela mi se mnogo sviđati zbog te kombinacije. Jednostavno dozvole da, nije dozvole, nego jednostavno podmoranje, pošto u Euroliga je godinama krenulo da izdaje neka posebna pravila šta sme tačno i tako dalje, i onda jednostavno svi obučamo i crne čarape i crne patike uz crni dres i eto, stvarno, zadnjih par godina ja sam zavolao crnu boju. Tako da eto, neko na ovom zidu, bar od ovog izbora patika, jednostavno, eto, ove bi izabrao. Dobro, znači ništa, tvoj treći izbor će onda biti ovo Paul George, a ide, mi ćemo sada da se bacimo na probu da vidimo kako je ta situacija na nogama. I evo nas sa Vladinim top 3 izborom. Sve su Nike modeli. Postoji jedna jako zanimljiva anegdota vezana za Puma patike koje trenutno nemamo u Dunk Shopu, ali dobili smo informaciju da će biti ekskluziva. Volio bi, Vlado, nam ispričaš na tu temu. Šta imaš? Opet se dešava to radnje, kažu u Milanu. Igrali smo u Bolonji. Tamo ima jednostavno isto poput ove specijalizirana košarkaška radnja. I jel te, kad god se ide tamo, većina igrača, pogotovo Amerikanci, idemo u tu radnju. Ja sam otišao opet tamo kao ljubitelj Jordanki i Nike-a. I vidim je onako u izlogu neke plitke Puma patike. Doduše nije bilo sa crnim znakom, bilo je sa zelenim znakom, moj broj. I čak su bili jeftine patike i ja kupim kao da probam, ali mi u tom trenutku i dalje imamo važeći ugovor i obavezu da nosimo Nike patike u Olimpiji. Jednostavno ja obučem na jutarnji šuterski trening na dan utakmice Puma patike i to već zapadne u oko iz kluba, kao šta je to vamo tamo. Ja to kroz neku šalu, ok, to prođe, ništa, odigrao mi utakmicu. I ja nastavim da nosim te Puma patike. Pritom ja sam odušen tim Puma patike, znači kao da je salivena Puma stopala, kao da je crtana Puma stopala, znači savršenije patike u tom trenutku nema. I pošto me klub već nagazio šta je to vamo tamo, ja sam to okrenuo mog menadžera u smislu, ok, ajde da probam, meni svoje patike savršene, prelepe, preudobne. Ajde probaj da kontaktiraš Pumu, da vidimo da li možda zainteresni za neku vrstu sponzorstva i tako da sarađujemo, jer opet sam kao ja nekoj nešto, imam neko ime i prezime u Evropi. I on ih kontaktirao u tom trenutku, to je bilo pre par godina, mislim ima 3 godine. Nisu uopšte bili zainteresni za ulazak na evropsko tržište, jer su tek tak napadali u NBA, pošto iskreno na NBA ne pratim, ali 2-3 igrača su potpisala ozbiljne ugovore sa Pumom. I to drugo, znači mi nismo zainteresni za dolazak u Evropu, kao nije problem, ti sastavi neki spisak patika, plitki, duboki, šta god mi ćeš ti poslati. Ja sam to opet smatrao kao neku vrstu možda šale, sprdnje, kao je, sad će vam je tek tako pošli u patike, stvarno ništa, ja hoću na sajt, screenshot, vamo tamo izabor par modela, stvarno meni stigla kutija, ozbiljna kutija, ja sam i dalje nosio te patike u klubu, i plitki, i duboke,
I međutim, klub opet, ja sam nešto njih tu malo lagao, između redova neki tryout ugovor, tako dalje, čekam pregovori, ne bi li što duže nosio te patike kad su mi odgovarali, jednostavno više nisam mogao da ih lažim, jer sam mi bukvalno tražio da okaj crno na belo daj ti taj ugovor. Tako je, jednostavno tad sam prestao da ih nosim, tako da nažalost, eto, neki mali žalo ostaje što nisam imao i neku svoju kuma patiku. Nažalost, jako lepa priča, nažalost nije se ispunilo onako do kraja, ali dobro, eto. Imao si pored Nike iskustvo i sa nekim drugim brendom, kao konačno. Evo ovako, tri modela koja si odabrao, jedan mora da ide ćao, reci mi sad, od kog modela ćemo se prvo oprostiti? Pazi ovako, pošto sam već rekao za Freak, za Odacite Kumpo, znači njima sam završio karijer, imam dobro iskustvo. Ne mogu ni da kažem prva su mi opcija, ne mogu i prvo da ih odbacim. Jasno. U dubokim, kažem, nikad nisam igrao, pritom i pošto baš kožne patike, one su i mnogo teške, ovako heavy su i tako da sigurno, eto, ajde kažem, njih bi prve, one su mi više za neku casual varijantu. Petice? Tako je, peticu. Dobro. Za neku šetnju, trenerku, neki šorci i tako dalje, ali bar što tiče košarke mi nisu. Dobro. S obzirom da sam u njima igrao i to, njih bi ostio po strani, jer znam bar kakve su, imam lepo iskustvo. Jasno. Ove sam jedno nosio, ali opet kažem, nešto, ja sam ovim Johnom stvarno oduševljen. Aha. Ove su preudobne, eto je neka lepa seća na crnu boju što sam već ispričao, tako da eto, ja bi iskreno njih odabrao, pritom su plitke, odgovaraju mi. Čekaj, ovako ćemo, ajde samo polako, znači prvo ćemo da rešimo petice, jer smo se usaglasili da nisu tvoj fazon, a ja bi te zamolio sad da recimo probaš jednu Paul George na recimo na jednu nogu, Freak Zoom na drugu, pa da vidimo, eto, čisto da vidimo na nozi, mada sa Zoom Freak imaš iskustvo, ali eto, čisto poređenja radi. Vlado, evo, probao si i Paul George i Antetokounmpo Zoom Freak trojku. Reci mi, sa ovom na levoj nozi imaš iskustva, sa ovom na desnoj nozi nemaš. Što se tiče terena, šta bi bio, evo, recimo, tvoj izbor, konačni izbor, odnosno koja patika će da odnese pobedu u ovom duelu? Pa dobro, opet bi išao sa Paul Georgeom da probam neki nov model. Jasno. Naravno, imam lepo iskustvo, neki bi možda rekli držim se toga da nastavim, iako sam ja već godinama njih nosio, ali stvarno u ovom trenutku mi ovo deluju kao fine patike, tako da možda mi se stopalo opustilo što obzirom sam završio karijeru, pa mi prijaju više, ali eto, moj izbor pada na njih sad. Super. A recimo, bi možda mogli da ih probamo i na terenu? Mos. Ajde. Nije problem. Ajde. Vlado, evo nas na samom kraju emisije sa tvojim finalnim izborom. Glupo pitanje je kako si zadovoljan, zadovoljan si čim si ih ti odabrao. Ono što mene zanima jeste šta su neki tvoji planovi sad posle igračke karijere, u kom smeru će to da ide, da li imaš ambicije da ostaješ u sportu ili menjaš branšu? Pa trenutno ne. Iskreno nemam želju da ostanem i da budem trener ili pomoći trener i tako dalje, to me stvarno ne interesuje, nikad meni nije vodilo to.
Opet, nikad ne reci nikad, ali bar trenutno sam takvog mišljenja. Sigurno da želim malo i da odmorim od svega. Imam svašta nešto što sam ja i privatno pokrenuo. Želeo bi više mnogo da se uključim u to. Pogotovo što sam se izborio za život u Beogradu, pored svih tih destinacija gde sam igrao, da se vratim ovde, da počnemo neki nov opet život posle toliko dugo godina. I ništa, to je to, generalno u stvarno u košarci trenutno me ne interesuje, ali opet kažem, stvarno nikad ne znam za ne znam, 2, 3, 5 godine. Šta će da bude da za 5 godina? Stvarno sad želim jednostavno više posvetim porodici, nečemu što nisam imao toliko vremena ranije. Eto, sad kreće škola, prvi put da vozim i djeca u školu u Beogradu. Eto, super, super. Mislim da će stvarno biti veoma čudno u septembru, evo, Beograd, generalno stvarno nikad u životu nisam bio u septembru u Beogradu, tako da mislim da je stvarno, kad budem bio ovde za eto 2-3 nedelje, ja ono vozim djeca u školu i tako neke svoje lične obaveze, da ću biti, sad je stvarno ono, vidim da je stvarno kraj karijere, da više nemam obaveza. Rodni grad u potpuno nekom novom ruku, da, za tebe. Vlado, hvala ti puno na ovom gostovanju i sve želim ti sve najbolje. Hvala. To bi bilo to što se tiče današnje epizode. Videli ste izbor Vladimira Micova. Ukoliko želite iste ili slične patike, možete doći u tržni centar galerija, treći sprat, Dunk Shop. A mi se vidimo u sledećoj epizodi.